Drugi ljudi znaju. Mislim, pogledaj ovo. Jedite prilepak čips, baš je ukusan. Ali uopšte nisu ukusni. Ne ako ga ja jedem. Oni prodaju milione kesa dnevno. Pa da ne lažu, možda ne bi prodavali toliko. Tako je, Patriče. Moramo izvrtati istinu. Radit ćemo kao tim. Pusti mene da zagrejem ovu mušteriju, na tebi je poslednji udarac. Udarac. Da! Wow! Dobar dan, mlada damo. Mi prodajemo čokoladu. Jel ti majka kod kuće? Mama! Šta? Kako je to drage? Ne možete dočekati da umrem, zar ne? Jel tako? Prodaju čokoladu! Čokoladu? Da! Šta oni prodaju? Čokoladu! Šta? Čokoladu! Ne čujem te! Prodaju čokoladu! Prodaju čokoladu? Da! Čokoladu. Sećam se kada su izmislili čokoladu. Slatku čokoladu. Nikad je nisam voljela. Ali ova čokolada nije za jelo. Ona se... Utrljava u koži, to znači živite zauvek. Ne. Da živim zauvek, kažeš. Uzet ću jednu. Ajde, Lena, bubo. Počni da me trljaš s tom čokoladom. Mrzim te. Ako budemo preuveličavali istinu, uskoro ćemo živjeti otmeno. Ura za laganje! Počet će kosa da vam raste. Moja žena pokušava da pusti bradu. Zvučite pametno. Uzet ću 20. Sprečit će da vaše lice postane još ružnije. Baš na vreme. Daće ti krila. Zaljubit ćeš se. Doneće mir na zemlji. Hodaćeš kroz zidove. Vladaćeš svijetom. Ovo će biti najbolje do sada. Da, Patriče, ovaj tip će se tako zažaliti na nas da će kupiti svu čokoladu. Šta mogu da učinim za vas? Dobar dan, želite li čokoladicu? Trebaju nam pare za operaciju. Stvarno, baš mali svet. A šta se desilo vama dvojici? Mi imamo potres mozga i unutrašnje krvarenje. Neki ljudi imaju sreće. Ja sam sa staklenim kostima i papirnom kožom. Svakog jutra slomim noge i svako popodne slomim ruke. A noću ležim budan zbog bolova sve dok me srčani udari ne uspavaju. Joj! Brzo, pomozimo mu. Pažljivo, nežno ga spusti. Jadan čovek. Je li ima nešto, bilo šta, što možemo učiniti za vas? Pa, postoji nešto.